Dame i gospodo, naš analitičar večeras, glumac, reditelj, pesnik, čovek, Radoslav Rale Milenković. Rale, dobro veče. Dobro veče. Kako vi kao stariji kolega ovih momaka, pritom ne mislim stariji kolega Mašin Bravar, nego stariji kolega glumac, reagujete na ovu zaječarsku otkazijadu? Pa, tužno je, ali nije neočekivano. Budući da to što su oni zapravo napravili neku pesmu i što zastupaju bilo kakvu ideju i protestuju protiv bilo čega na svetu, ne može biti razlog da ih neko tako ponizi, da ih neko i na tako loš način zapravo otpusti, jer to sad da neko nije dolazio 3 meseca u pozorište, recimo, mi smo vrlo specifična delatnost i moguće je, ja u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu imam kolege koje 25 godina nisu došli u pozorište, primaju platu i dalje su glumci toga pozorišta, nikome ne pada na pamet, a mislim čak i kad bi nekome palo na pamet da bi ih sud vrlo brzo vratio, jer nisu svojom krivicom nezastupljeni u repertoaru i tako dalje. Ovi momci nisu imali sreće sa politikom, a ne sa pozorištem. I to ostaje samo da na sramotu onima koji su potpisali te otkaze, a ja verujem da će sud da ih vrati na posao i da će da još ukamate tu lovu koju su im zakinuli. Imaju li glumci prava na lični stav i zašto ne? Pa ja mislim da nemaju prava. Imaju dužnost da imaju lični stav. Mi smo ljudi koji govorimo najumnije, najdublje, najvažnije tekstove napisane u istoriji čovečanstva. Mi smo ljudi koji bi trebalo da ih zastupamo, da ih branimo, da ih razumemo i da sve naše gledaoce učinimo boljim ljudima, da im učinimo život razumljivijim, podnošljivijim. I prvi korak da bi razumeo Šekspira je da razumeš svoj svet, da razumeš svoj trenutak, da razumeš svoju stvarnost, da bi mogao da onima koji te gledaju zapravo pričaš važne priče i da te priče budu istinite, poštene, a što se tiče nekakve iskrenosti i stava koji moramo da kažemo, ja sam pre nekoliko dana završio premijeru Vitolda Gombrovića i Ivona Kneginja Burgundska i tamo postoji replika koja je i razlog moje predstave. Gombrović kaže, naša epoha je smokvino lišće je pouvenulo sa naše epohe, naša epoha je suviše pronicljiva i mi ne imamo ništa drugo nego da budemo iskreni. I mislim da je to jako, jako važno. Ovi momci, kakvi god da su glumci, kakvi god da su pesmu groznu napravili, kome god se to sviđalo ili ne, ali oni nekakvu ocenu treba da dožive na pozornici kao glumci, a ovo što rade to je, mislim, neophodno. Treba svi da kažemo šta mislimo. Rale, recite mi, molim vas, ko je po vašem mišljenju najbolji glumac među našim političarima? Ja sam sklon da glumu smatram umetnošću i to vrhunskom umetnošću koja počiva na istini. I utoliko niko od njih još nije položio prijemni. Gospodin Šešelj potvrđuje i ovom prilikom da je majstor performansa. Kako se vama čini ovaj zapaljivi igrokaz sa zastavama? Meni je to, ne mogu da kažem simpatično, ali izaziva se žaljenje u meni, jer stvarno je nesvest zapravo, da čovjek sa toliko je neodgovoran i toliko nije svestan koliko problema može da napravi našem premijeru i koliko našem putu ka Evropi i koliko tih jedva izborenih simpatija od strane Amerike i međunarodne zajednice evroatlantskih ovih snaga i tako, jedva smo se nekako dokopali da nas ne šibe pušima i sad to ugrožava. Mislim da je to onako vrlo nazadnjački zapravo i da sad ti naprednjački, nazadnjački taj duel biće interesantno vidjeti kakve će packe dobiti naš premijer zbog toga što nije reagovao kako bi trebalo da reaguje. Kako ocenjujete glumačke sposobnosti ovih divnih mladih slučajnih prolaznika u anketi Studija B? Pa mislim da su oni sam vrh dokumentarne drame. Odvratno. Dobro, postoji taj žanr na internetu.
gledao sam par ostvarenja. Ko je po vašem mišljenju misteriozni darodavac onih poklona sa mašnicom ispred vlade? Ko je tako zahvalan vladi da bi joj ostavio takav poklon? Pa ima puno je kuca koje bi volele da za uspomenu ili poklone. Kad već nemamo Monike i DNK na haljinama, ali bar neki uzorak da se ostavi. Meni je divno što su te kutije s toliko pažnje zapravo. Znači, to zaista svedoči o nekakvom iskrenom... Uložena i ljubav. Uloženi veliki trud i velika je emocija zapravo. I na kraju krajeva poklonu se u zube ne gleda i mislim da... Oslučaju ni u kutiju se ne gleda. Da, mislim da ne bi trebalo gledati. A i na kraju krajeva i poklon je lična, kako bi rekao, lična stvar za ne... lično od nekoga ka nekome. To je neka uzajamnost. Zapravo, mislim da je ovo... U slučaju i baš i iz nekoga. Iz nekoga, iz dubine sebe je neko... Da ne preteramo. Još jedno pitanje. Kako bi vlada sad mogla da uzvrati poklon? To je šta bi vlada mogla da pošalje građanima u paketu? Pa ja mislim kesicu neku za kuce. Ili eventualno neki komplet nekog... tog visećeg mosta za pačiće koji prelaze. Mislim da bi moglo bi ali možda na kraju krajeva mislim da treba sačekati, možda ima još poklona. Mislim da je... I na kraju, Rale, jedan ste od posljednjih gostiju emisije 1 na 1, Danica Vučenić. Bili ste i kod Olje. Pa mislite li da ste... Jedan od posljednjih sam i kod Olje. Da ste vi baksuz ili prosto sticaj okolnosti? Ne znam, ja sam... Sad kad ste to rekli, malo sam zabrinut za vas. Ali nadam se da ćemo prekinuti taj loš niz i da ne čuje zlo, da se pomeri. Ja sam... jako mi je žao što su emisije u kojima sam učestvovao zaista nakon mog učešća ukinute. Utisak je zaista ukinut sramno i brutalno, a Danica Vučenić kad me pozvao, rekla mi je da ona napušta medije i da želi da u toj poslednjoj nedelji, ako možemo da se dogovorimo, da budem gost. Meni je to zaista čast, mislim da je... Eto, ako, društveno priznanje. To je, nemam društvenih priznanja, ali to mi je, recimo, jedno od društvenih priznanja. Ta emisija, uopšte RTV je još uvek neki mali azil u kome može ponešto da se kaže u toj emisiji, kako čovjek misli, a da pritom niko koga je pozvao ne drhti, da pritom ne mora da sad nešto sam sebe preslišava šta sme da kaže, nego možda kaže ono što misli. I vama isto hvala što ste me pozvali da kažem onako kako misli. Na čemu ja radi mog ličnog zdravlja i mojih saradnika mislim da je bolje da sad okončamo ovaj razgovor. Ja mislim da je bolje. Da ne budete jedan od naših posljednjih analitičara. Da. Gospodine Milenkoviću, vaša uvažena glumaštvenost i ja vam se od srca zahvaljujem. Rale Milenković! U nastavku emisije gledat ćete koji srpski političar se našao i u kviz pitanju. A šta mislite ko može da bude? Duvački kvartet Nevski ponovo duva. Oni bre zavisni od tog duvanja. Novi šou na B92 i to lekoviti šou. Naš stari drugar Mićko Ljubičić uživo u 24 minuta, ali pre toga... Naravno da ćete metodom slučajnog uzorka u svakoj našoj emisiji naići na reklame. I da je neko te naše reklame pitao da li ste vi reklame, one bi to jasno i rekle, jer se naše reklame ponose našom emisijom i činjenicom da su reklame, za razliku od reklama u nekim drugim emisijama, mislim recimo na Bulevar, koje kriju svoju pripadnost, a pritom nose cipele Prada od 400 i nešto dolara. Reklame.